Jedan, dva, tri. Skloni mi se s puta ili ću te aknem. All right. Šta kaže? Šta ja znam, ti učiš engleski. Pa šta ako učim engleski? On je sin engleskog konzula, sigurno govori engleski. Gubi se odavde. All right. Rako, šta kaže? Izgleda da ti psuje oca. Jel psuje?